Jelena, reci sad dalje šta mi to zameraš u Zadruzi. Jao, Stefane, pa... Da, baš želim da čujem. Slobodno, ti znaš da meni možeš sve da kažeš, tako da ne bude ono da... Ne da ti zameram, ja sam sinoć već rekla da to nisu stvari koje ti zameram, nego stvari na koje bi ti možda ukazala, eto... Da mi neko nešto radi iza leđa. Slobodno, mislim, kaže. Da, možda, da ti ugažem na neka prijateljstva, neprijateljstva. Pa evo, ja sam ti sad rekao otprilike, ali neću do kraja odgovoriti. I nemojte da me pitate ono što sam već rekao da neću reći do kraja. Ti sam znaš da i ti meni isto tako nekad neke stvari ukažeš, pokažeš očima. Za neke stvari sam ti i pokazala, ti mi klimneš glavom, tako da otprilike ti znaš o čemu se radi. Znači, rekla si mi, nije da ćeš mi reći. Da, ali ne do kraja šta ja mislim o svemu i šta ja tačno vidim. To će ostati za napolju, rekla sam ti, neću. Mogu samo da ti kažem da su to neke stvari koje se tiču odnosa ljudi prema tebi, eto. Odnosa pojedinih zadrugara prema tebi. Zato što vidi, ja kažem, ti si osoba na koju sam ja ovde najslabija i negde želim, znaš, kad god vidim da negde neko ima potrebu da bilo šta tebi uradi ili iza leđa ili loše ili ne znam da ti misli da to govara, ja to imam potrebu da ti prenesem, a ne prenosim ti iz razloga što želim da sačuvam i tebe i da do kraja ovog realitija, eto, bar se što tih stvari ne nerviraš, a znam da ćeš to, to ću ti napolju preneti, ali će ti biti možda i nebitno. Možda si čak i video, eto. Okay. Ja imam pitanje za Lunu. Luna, par puta sam ti rekla da sam čula od pojedinih zadrugara, Zoko, izvini, molim. Od pojedinih zadrugara, a i ja jednom za stolom, da si rekla u fazonu vidjet ćete vi ko je Jelena, vidjet ćete vi kakva je ona, pa eto, sad imaš priliku da mi kažeš na što tačno misliš i kakva sam to je. Naravno. Nisam nikada mislila, iskreno ti odgovaram, nemam potrebe, ne lažem više nikada u životu. Nisam mislila na to u fazonu kakva je Jelena, nego sam mislila na to u fazonu da ću biti na kraju pravu što se tiče tvog odnosa sa... Samo za to. Samo sam na to mislila. Ne na mene lično. Ne. I to sam konkretno samo njemu govorila. U smislu, vidjet ćeš da ću na kraju biti upravo što se tiče Jelena. U smislu da što se tiče emocije. Izvini, moram još jedno potpitanje, pošto ne znam da li ću dobiti pitanje do kraja. Obzirom da znaš da sam sa Gagijem bila jako dobra i da mi je on zamerio, da mi mnoge stvari zamera, da li misliš da je on u pravu i da li mi ti nešto zameraš, pošto je on negde našao krivica je, svu tu krivicu je svalio na mene, pa da čisto znam da li se slažeš, da li je... Ne, ja mislim da on to čeka kad je rekao da je to rekao u nekom besu, ja mislim da on ni to sad ne misli, apsolutno ništa nisi krivao. Ali veruj mi, apsolutno ništa. Tako da, a samo sam ti iskreno govorila. I drago mi da si me pitala ovo za to, za te glasine, vidjet ćete vi, samo sam konkretno na to mislila. O tebi sam napolju čula sve najlepše. Čak i od jednog drugog... Neću da pričam, ali od jednog, imam jednog drugara ko bio je ovde, koji te poznaje i koji mi je te ishvalio, stvarno. Čekaj, rekla si, šta si rekao, da se razumela da nije o tome? Šta? Vidjet ćete kako je ona emocija da ima prema vas? Ne, rekla sam, vidjet ćete, par puta i ona ćeš da sam na kraju bila u pravu. Da ima emocija, da. Dobro, to ne znam. Pitanje za Gagija.